Ćao, dragi moji. Ovo je Blago za dušu, a ja sam Blagović Dušan. Dobrodošli. Biti kao dete ili biti detinjast? Postoji velika razlika. Biti kao dete znači ići kroz ovaj svet otvorenih očiju i otvorenog srca. Ponovo pokušavati, ustajati, voleti, opraštati, ne pamtiti ono što je loše, ne zamerati kada ne ide po našem, prihvatiti ovaj život kao jednu vrstu igre, igrati se, istraživati, biti radoznao, želeti i očekivati čuda u svom životu. To znači biti kao dete i mnogi nam preporučuju da upravo budemo kao deca i u Bibliji se to spominje, jer takvih je carstvo nebesko. S druge strane, biti detinjast nije ništa pozitivno. Biti detinjast znači ljutiti se kada ne ide po našem, želeti sve i odmah samo zato što mislimo da nam to pripada, da je naše. Svađati se, zamerati, prebacivati odgovornost na ljude oko nas, na svet oko nas. A to nikada nije ništa pozitivno i tako se ne uspeva. Odgovornost je uvek na nama i u nama. I kada preuzmemo odgovornost za svoj život, desi se nešto fascinantno, više nemamo koga da krivimo. I to jeste moja poruka za sve nas, da više budemo kao deca, a manje detinjasti. Jer tako ćemo biti mnogo, mnogo srećniji. Toliko od mene za danas. Ukoliko je ovaj video pomogao, podelite ga sa nekim kome vi želite da pomognete. Time ćete učiniti njemu da postane bolji, a i meni da ovaj svet bude makar malo bolje mjesto. Vidimo se.